Daj samo da se vratimo zapravo na Srbiju. Izvinja, sam hoću na Urugvaj danas. Je, ma sve okej, okay. malo... Pa rekao moramo... si mi mogu pričati što hoćeš. Možeš pričati to hoćeš, da. Vratit ćemo se i na boks ovoga. Sinike, mogli bi baciti umeđu vremenu i kladionicu, znaš ono, Maki vs. Mavrović. Ovoga. Da, to je završeno. E, molim te, Los, nemoj da zaboraviš, imamo Olimpijadu, imamo Austriju, molim te, odlično. Nisam ništa zaboravio. Izvini, pa znam, ti si majstor, ali ono. Daj samo da malo prokomentiramo Srbiju. Znači, meni se čini da pod Stojkovićem zapravo Srbija ne znam zapravo kad je zadnji put igrala toliko dobar nogomet. A gledao to je, vratio on fight. Jel tako? Svakako. To je mnogo bolje nego pre. Ja ono kad sam poredio ono, znaš, košarka i futbal i dalje stojim pri tom da futbalska repka Srbije može biti kad bude košarkaška. Jel ja ću uvek reći, onaj Dudin, taj maut i sve govori. Razumeš, znamo o čemu pričamo. I ali vidiš, i to kad si govorio, eto ti, Vlaković. Meni je baš, ja volim to ono još, i Džek, ono, Musemić, pre, ja imam neku strašnu ono ljubav prema Bruno Petkovi, znaš, robusni, ja volim kad je jak napadač, znaš, ono, kod Krupan, malo sam naklonjen tome, ovaj, i to je, onda mi je Vlaković jako simpatičan, ovaj, u srpskoj reprezentaciji. Dobro, jako je dobar, ne? A da, ali on nikad ne igrao u prvoj ligi Srbije, isto, by the way, to znaš, on iz Partizana, očeo, mislim, bio u Partizanu kod ti i ja, otišao u Fiorentinu. Tako da jeste to Pixi malo digo, ali opet tu imaš mentalni sklop. Što je smenjan Muslina, čovjek odveo repku na svjetsko prvenstvo. Opet se vraćamo u balkansku krčmu. Razumeš ono. Možemo razumeti što je Čačić smenjen onda ili imamo tamo ili za Papeta isto kod nas. Znači Pape je smenjen pola godine nakon što nas je odveo na svjetsko prvenstvo, su mi izgubili od Izraela. Znači, to je nama tad bila tolika ono, znaš, kao sramota da mi izgubimo od Izraela, koji, by the way, daje 5 komada Austrije, onako, za Kavi Dabur, onaj pakleni špic napada, ali razume, sve to posle ide tako. Ja sam tad rekao, nedostajaće nama Pape, znaš. Pa eto, oni koji su hteli da Papeta nema, sad su došli na svoje, ali da, iskreno ti kažem, sad Pape ovdje duđe, moram da se poklonim s Kumankapcu. Zato ti si navijaš Sarajeva, tebi je Pape Sušić vjerojatno ono, na amblemu doma, ne? Pa, vidi, da ti kažem jednu stvar, ovaj, mislim da bi mogo ono, da se baš ono najviše naljutim, da mi moju, ipak ono, najvažniju osobu u životu, majku Olgu, brata Nebojšu, Senada Gađafejzovića, Papeta, to su neke situacije da će stvarno onda ući u klinč. Znači, iako naš opet ono, parlamentarno dopustim ljudima da mi kukaju protiv Papeta, ali imam samo jedno pitanje. Odvedite vi reprezentaciju na svjetsko prvenstvo i tu Los završavamo priču. Jel? Ja sam vrlo jednostavan, pragmatičan čovjek po tom pitanju, vidi zauvek. Zlatko Dalić je odveo reprezentaciju Hrvatske do finala, svjetsko prvenstvo, Ćiro Blažević do 3. mjesta. Sve ostalo će izbledeti, nas neće biti. Da li je mogao da igra Vida, da li je mogao da igra Pera, da li je mogao da igra Žika, to će otići, nestati, ostaće taj rezultat. A te priče, da li je moglo bolje, jel to ćemo u kafani. Ali ovako, zvanično, javno, to je sport jedna vrlo jednostavna stvar. Ukucaš to, sve vidiš, znaš, ko je imao šta osvojio, vamo, tamo, odveo, tako da, s Papetom si me malo... Na, ti me pitao za Srbiju, ja došao do Papeta. Jel ti to onako malo bolna točka? Pa nije nego, znaš, ono, ja mislim da on treba da ostane selektor uvek. Pa šta sad, bit će neki ciklus gde ne ide i neki gde ide, okej. I Hrvatska je menjala, i Srbija menja to, ali to je mene krenulo zbog Muslina. Pa čekaj, čovječe, tuštini, a zamisla to, u toj grupi Srbija igra sa Austrijom, Velsom, i sad to, znaš, mediji, ono, znaš, ti neki nazovi novinari, kojih ima svuda, hvala Bogu, koji su počeli prate fudbal pre 2,5 dana, pa mnoge od ove stvari koje smo ajte pričali, one misle da se maže, ono, da je to neka pašteta, ono.